slušao razgovor, pa da vidimo šta je tvoja mama rekla. Da mi tebi zatupljamo mozak, nas dve. I da ti nisi ušao tamo da pričaš o bačićima. E, treba da je bude sramota. Sad ću ja tebi da kažem. I ova kamera ovde što me sluša. Treba da je bude sramota. Što je ona, sedam dana ovde. A Teodora nije nešto kriva. Da, ajde vređi još. Pa sam ja zamerio nešto, bre. Ajde, mani me se, bre. Ona je zamerila kao tvoja majka. Po mojoj mami. U životu te neću pogledati. Ne treba ni da me gledaš više.